put prvaka sveta u basketu ne može biti lak. Realno, najduže igraju i najviše vole to da igraju i mislim da je to jedna jako bitna stvar, da vole to što rade i zato su toliko i uspješni u tome. Generalno u Srbiji prvo postoji jedna neka, ajde, to je već kliše, da se uspeh ne oprašta, a druga stvar je da svako brine o svojoj guzici, nema vremena da brine o tuđoj. Dalje su samostalni u svemu ovome, kao slobodni strelci su, mislim da im treba par neka podrška lokalna, ako ništa drugo. Ja mislim da je to sramota, generalno, za našu državu i za Novi Sad kao grad je to sramota. Moje ime je Dušan Domović Bulut, svjetski prvak u uličnom basketu 3x3, trenutno najbolje rangirani igrač na planeti, rođen 1985. godine u Novom Sadu, odrastao i vaspitan na Limanu. Dobrodošli na Liman 2, kvart koji je poznatiji kao Bronx. Ovdje su u principu bili moji prvi koraci pravog uličnog basketa, onako pobednik ostaje, koji izgubi stariga, pošalje po vodu. Liman je inače prepoznati zbog svojih terena u blokovima i jednostavno uvijek se ljudi tu skupljali. I ja mislim da samim tim je i konkurencija uvijek bila jača na tim glavnim terenima. Ovakvi jedni uslovi sigurno su pomogli svima nama da napredemo tim košarkaškim elementima i ako ništa drugo da se zabavljamo po ceo dan. Ovo se inače zove naselje Bronx i svakakih sumnjivih likova je bilo također ovdje. Ima neku posebnu energiju. Uglavnom su se ovdje alkoholičari skupljali sad da su vamo. Majke s decom na ovoj strani ovdje. U principu, jedan miks svega i svačega u toku dana. Živiš tu? Sad više ne, ali živio sam. A gdje živiš? Živio sam ovdje na ovdje. Mislim, sad živim na Limanu 4. Aha. Ne znam, i kao klinč. Pa bio sam ja ovdje, ja sam bio ovdje od 10. godine do pre 2 godine, bukvalno 3. Ali ovdje voliš, jel? Pa ovdje mi je duša, bro. Jel? Pa da. A vi jeste vi ovdje baš dugo? Pa da, pa evo, ali ne znam, te sad gledam. Faca bi ti morala biti ista, ali ne, ne znam. Pa jeste. Znači, košarka... 3x3. Šta to znači 3x3? Pa 3x3 na jednom košu. 3x3. Košu se igra ovdje. Trojke si ubacivao ili šta? Ne, ne, ne. Igra se na pola terena, ali 3 igrača proti 3 igrača. Aha, ne ono. Ko što si igrao ovdje na ulici? Da, da, da. Ja da si neka faca, pa sam morala da čujem šta se očekamo se dešava. Eto. Komšija biš. Ovo je moja jedna svakodnevnica. Počevši od jutarnjih fizikalnih terapija, poslopodne idemo na trening, a sve u među vremenu organizovanja turnira u basketu. Moramo sami da se snalazimo i da guramo na sve načine. Neko bi rekao da je to možda mučenje, ali za mene je to pravo uživanje. Imaćete priliku da upoznate i mog doktora koji me leči već 10 godina. Doktore, donosi vam kamere da znate. Bio i prva povreda koja mu je bila, bio je skočni zglob. I od tad se mi, ono što se kaže, znamo i ja ga saniram, on se povredi, ja ga saniram, on se povredi i ima bolove. Sad to moramo opet da ga pripremimo za sljedeće derbije koje ima za 9 derbija za mjesec i po dana. On je uvijek pun energije, s druge strane stvarno jedan ono što se kaže oličenje sportiste, malo se povređuje u odnosu 3x3. Ja se izvinjam. Rodilo, molim. 10 godina isto ne radi na telefonu, znaš? Dobar dan. Basket je sport koji je nastao na ulici. Muški sport, mora da se udara, mora da se tuče, mora da se vaćari. Jednostavno je jedna igra koja je mene napravila takvim kakvim. Ja sam izvukla karakter, ličnost i
i sve u životu što ja jesam, u stvari sam oblikovao prema toj igri. Da nije bilo tog basketa, verovatno bi većina od nas i bila negde drugde i na nekoj drugoj strani možda ulice, ali da mi neko rekao, ne bi verovao da mogu da sa ovom četvoricom, trojicom, postanem ono najbolji prijatelj i neočekivano smo se vezali baš zbog toga što smo većinu vremena zajedno. I Marko Savić i Marko Ždero su odrasli u Novom Sadu, ali mogu da kažem da je Marko Savić još jedan član ekipe koji je odrastao bukvalno u ovim kvartovima Limana i tu je gradio svoju igru. Jednog dana kad neko otvori neke udžbenike istorije, pisaće u tom sportu da smo mi prva ekipa koja je to uradila. Možda nije toliko lako osvojiti nešto, ali svakako mnogo teže sačuvati taj status. Tako da, evo, već drugo svetsko prvenstvo koje smo otišli u Moskvu, svi su znali ko smo i šta smo i mnogo teže igraš kad ljudi znaju da si ti svetski prvak i svi hoće da te pobede. Ne dolazim tu da steknem neka prijateljstva ili da u ovom trenutku vidim neki grad, nego jednostavno da uzem tu titulu, da pobedim sve i da uzem na kraju tu novčanu nagradu. Jer ipak ja živim od ovoga. Idemo po moju devojku da je pomognemo. I ona mora sama da se snalazi. Evo mi je devojka. I čao! I već mislim, mi mojićemo se. Da, te zagrlim. Da izgleda da se te volim. Pa ja sam jako ponosna na njega po tom pitanju i baš mi ono, smatram da je on treba bude primer za sve ostale. Kako stvarno, ako veruješ u nešto, radiš dosta povodom toga da je sve moguće ostvariti. Uveče treba ja ponovno da vratim stvari. Ne, naći ću već nekog, Miksi će tu biti. Dođi ću ja, nije problem, brat, ja inako ništa drugo ne radim. Mnogi ljudi izlače se na to kao loša situacija u zemlji. Sve svaljuju te okolne faktore na svoju nesposobnost i lenjost. Ali bilo gde ti sad počneš da radiš bilo šta, naravno da ćeš imati rezultat svog rada. Evo, Dušan je primer za to. Drži mi, vidiš da budeš držač sad. Što ti se što dobro? Kakva asistencija, ja ne mogu da verujem. Sramota je da jedan grad ne vodi računa ili jedna država o momcima koji su brend Srbije. Bi se stvarno greota da igraju ovde u Novom Sadu, a da moraju da idu, ne znam, ja, gde u Emirate ili gde da tamo dobiju neke bolje uslovi, da se takmiče za nekog drugog, a ne za grad i za zemlju u kojoj su rođeni, u kojoj su cijelo svoje detinjstvo. Mi smo vodili svoju priču, nismo hteli da se obaziramo. Sad to zvuči kao kliše i svi sportisti, čak i ozbiljniji od nas, kad pričaju o tome država ne pomaže, ovo ono. Stvarno je jako teško kada si ti svestan da si na vrhunskom nivou u nečemu, a da ti moraš da vodiš računa o tome da li ćeš sutra imati gde da treniraš, da li ćeš imati šta da jedeš. I, mislim, to su stvari neke koje bi po meni država, bar eto, u najmanju ruku, za sve svoje profesionalne sportiste morala da uradi. U Srbiji biti optimista je dosta nepopularno. Moj recept za optimizam je da nikad ne odustajem i da verujem u sebe. Ključ svih tih stvari optimizma je pozitivno gledanje na sutra i na šta će se desiti sutra. Mislim da je to možda neki način doprinelo da mi gledamo na pomoć ne ovde u Srbiji, nego u inostranstvu. Samo još jedna informacija, mi idemo tim okolnim putem, nama ne treba vinjeta i te gluposti, jer vinjeta samo treba za autoput. Treba ti vinjeta, brate. Ne, za autoput treba vinjeta. Da, je to autoput, ne? Pa mislim da nije to autoput. To ću se raspitati još, da.
Znaš šta najgore bilo? Mi klinci skupimo pare za mrežicu, odemo, kupimo je i stavimo je na koš i dođu ovi stariji brati i ne daju nam, kao kad se mi izigramo pa ćete onda vidjeti, mi kod debili sedimo pored, brate, ono kao. Kod mene u Krađorđevu je mnogo bolji teren nego ovo, znaš? E, znaš kako smo mi... Znaš, čestitam ti, evo. U principu, prepušteni smo sami sebi kao i uvek, ali nismo ni navikli na bolje. Uvek se vrti oko nas i šta mi možemo da uradimo. Funkcionišemo na jedan, ne znam kakav način, ali do kraja dana ipak sve funkcioniše kako treba. Polaganje, Leo. Opa, a? Manila, znaš šta je Manila, onaj konopac? Manila grad na Filipinima. Da, e, bukvalno stavi se, nema da se kupi mrežica, da se onako uplete, nego se izveze. Šta i samo je uvežiš, a? A da, bilo kakva mrežica da ima, vrati. Samo je bila poenta da ima mrežica, da nije bez mrežica. Nekad mi muka i od njih trojice i od svih tih turnira i ponovo zagraj se, kreni, stani, putuj vam, ono, zatroši se u pičku maternu, lepo, ono. Svega ti je, ono, puna glava, pun kurac svega, bukvalno, ali nađe, uvek se nađeš neku žicu, nađeš da se motivišeš i da, ono, nastaviš dalje, ono. Nekad samo stvarno čekam, ono, da dođem kući, legnem, upalim TV i zagrlim devojku i, ono, ništa više ne treba.